Danas imamo čast i zadovoljstvo da vam prikažemo priču o jednoj izuzetnoj mladoj dami, Romkinji po nacionalnosti, čija je životna priča vrlo interesantna, a životni put počeo je u Baranji, pa se nastavio ovdje u Vojvodini, u Malom Iđošu, pa zatim u Norveškoj, Finskoj i evo nas ponovo u Malom Iđošu u Bačkoj. Dragana, evo, došla sam danas u goste kod vas upravo sa ciljem da ispričamo vašu životnu priču, pa bih voljela da krenemo onda od detinjstva. Gde ste rođeni i kako ste proveli detinjstvo? Rođena sam u Baranji, u Osijeku tačnije, a detinjstvo sam provela u Dardi. Detinjstvo kao detinjstvo je bilo ono što ja pamtim, nešto najlepše što se dogodilo u tom mom periodu detinjstva. Sve do 97. godine, kada smo morali, nažalost, da napustimo Hrvatsku i preselili se ovdje u Vojvodinu, tačnije u Malom Iđošu. Tu je nastavljeno školovanje? Da, tu sam nastavila da se školujem do početka 7. razreda u Lovčencu, kada smo odlučili, zajedno s roditeljima, s obzirom da nismo bili stambeno obezbeđeni, moji su odlučili da pokušaju da odu za Norvešku, s obzirom da su već tamo bili neki naši rođaci, baka, deda, za vreme rata su se već ocelili bili, tako da su i oni odlučili da mi pokušamo život negde dalje. Da li je to prilagođavanje na novi život u Norveškoj bilo teško? Moram da priznam da jest, mada je za mene bilo teže ovdje u Srbiji kada sam došla. To nikako nisam mogla da prihvatim, nisam imala volje ni za školu, ni za šta. Već tamo kad sam došla, nekako sam bila svesnija situacije, ali je to bilo nešto za mene sasvim novo, s obzirom da nisam govorila norveški jezik, znala sam nešto malog engleskog, što je posle krenulo sve više i više. Bio je težak period zato što živjeli smo kao azilanti, živjeli smo u kampu jedno vrijeme dok nismo dobili potvrdu da možemo da dobijemo stan i ostalo kao izbjeglička lica. Tada je mama počela da radi, ja sam počela da idem u školu, moram da kažem da sam norveški jezik savladala za samo 3 mjeseca i tamo sam išla sve do 9. razreda osnovne škole, pošto tamo ima 9 razreda. I želela sam da upišem gimnaziju. To je bilo onaj moj cilj, da završim školu, da se školujem, da imam neki život. Mada sam uvek težila za Hrvatskom, zato što nisam imala svog društva, nisam imala nikoga. Tu su bila neke nove nacije, neki novi ljudi. Ali sve to, sada kad pogledam, mi je nekako drago što sam toliko ljudi upoznala, toliko različitih nacija, kultura i svega ostalog. To je bio taj neki period mog odrastanja, u stvari pubertetsko doba koje je bilo teško za jedno dete, ali opet sada kad gledam sa zrelije strane, mi je drago što sam sve to prošla u tom pubertetu. Znači više prilagođavanja u životu. Prvo znači izbaranje, izbeglički život ovde u Srbiji, pa onda odlazak u Norvešku, školovanje, prilagođavanje znači na novi jezik, odnosno na nove jezike. Dragana je upravo interesantna po tome što govori 5 jezika. Možemo li nešto o tome da čujemo? Da, u Norveškoj sam, inače govorim rumunskim jezikom. Rumunski jezik koristim, ne romski. To mi je nekako materni jezik, mogu da kažem. A engleski sam savladala životom u Norveškoj. Norveški, u Norveškoj, kroz školu, kroz sve ostalo, gdje sam položila sve 3 nove, kako oni kažu, do 3 na 3. A finski, tu je jedna nova životna priča, s obzirom da se stanje u Hrvatskoj počelo sređivati, što već bila neka politika u pitanju, mi nismo dobili papire posle 3 godine življenja u Norveškoj, nismo uspjeli da dobijemo stalni boravak. S obzirom da je tata imao rođake u Finskoj, tu je bio predlog da pokušamo ponovo, što je za nas bio jako veliki preokret ponovo, iznova i za mene i za brata.
Znači onda vas život i sudbina odvode iz Norveške u Finsku. Tako je. Kako je bilo prilagođavanje i život u Finskoj? Jako teško. Jako teško. Jedna opet nova sredina, totalno drugačiji narod. Znači mogu da kažem, Norvežani jesu hladni, ali mislim da su Finci još hladniji, ali temperamentniji. Bilo je teško to prilagođavanje. Početak je bio, početak života je bio u Helsinki, nekih 3 meseca, kada smo se posle toga odselili za Kotku, što je bilo jedno jako lepo mesto, moram da kažem da je prelepo. Mislim da je lepše čak i od Norveške bilo. Bilo je teško. Bilo je teško, to prilagođavanje. Opet sam ostala bez društva, bez svojih prijatelja, novo upoznavanje, ali s vremenom, s obzirom da kažu da se deca prilagode na sve, tako sam se ja prilagodila, ja i brati. I krenuli smo novi život tamo. U početku sam učila finski jezik, gde sam mu se čak i protivila. Nastavnica mi je bila Ruskinja. I shvatila da ja s njom mogu ruski da pričam, što je bilo interesantno dok sam živela jedan period ovde u Srbiji, to jest od 4. do 7. razreda, s obzirom da sam imala ruski jezik u Lovčencu, nikad nisam mislila da ću ga koristiti u životu, ali ja sam krenula da ga koristim, da sam na njezin predlog završila kurs prevodioca ruskog jezika, to jest sa engleskog na ruski, rusko-engleski. A u međuvremenu sam bila učila finski. Svaka čast, zaista impresivno. Dalje život u Finskoj kako se odvija? Počela sam da radim, pošto je tamo tako dozvoljeno od 15 godina, na inicijativi od moje majke da bi krenila da se družim. Počela sam da radim u jednom fast foodu. To mi je bilo onako zanimljivo. Pravila sam kebabe, pravila sam pice, nešto novo za mene, upoznavala ljude. Počela da se družim tako plus i srednje koje sam upoznala. Moram reći da sam upoznala mnoge različite ljude, opet različite vere. Ali to je dobro. Da li su neka od tih prijateljstva ostala do danas? Da. Danas. Eto, prošlo nekih sad otprilike 15 godina, ali ja se još uvek čujem sa svima njima iz Finske. I to puno znači da su ta prijateljstva ostala i do dana današnjeg. Kako dolazite do aerodroma i kako počinje rad na aerodromu? Tu se svašta još nešto izdešavalo. Znači, ja sam u Finskoj upisala gimnaziju, gde nisam uspela da završim to, pa sam upisala sociologiju, ali moji su se vratili, moram to da naglasim, moji su se vratili pre mene, bila je za Srbiju. Ja sam na osnovu školovanja dobila mogućnost da ostanem i da dobijem papire u Finskoj, ali sam ja to sve, znači samo mesec dana pre završetka četvorogodišnje škole napustila da bi bila zajedno sa svojim roditeljima i sa bratom. Pošto su oni u to vreme bili u Srbiji, ja nisam htjela da pristanem na te papire i na onaj život tamo bez njih sviju. I sve sam to napustila, došla ovde u Srbiju i bilo mi jako teško, bilo mi jako. Baš sam to htjela da pitam, ta odluka, to je velika zapravo životna odluka, da li ste se možda kasnije pokajali? Ne, nisam se pokajala zbog roditelja, zbog brata, zato što mislim da ništa nije moglo da plati onaj život tamo i žao mi je jednu ruku što nisam uspela da završim to školovanje, ali mislim da nikad nije kasno. Možda kad se sredi sva situacija, možda nastavim. Dobro. I da se vratimo na aerodrom. Na aerodrom sam počela da radim, vratila sam se u Norvešku, gde sam već dobila Nikolinu, bila čerkicu. Vratila sam se u Norveškoj. U početku sam počela da radim u jednoj produkciji koja se tamo proizvodi hrana i na pakovanju sam radila za avion. Upoznala sam mnoge ljude gde su oni predložili, s obzirom na znanje mojih jezika, da se zaposlim tamo i tako je sve to krenulo bilo. Da li je taj deo života bio interesantan ipak? I tu se upoznaje još više ljudi i to je tako. Jeste, jako interesantan deo života, gde moram da kažem, evo ovde sam u Srbiji sad već skoro 3 godine, da mi moj šef dan danas pošalje mail i da kaže da me još uvek moje radno mesto čeka i čujem se isto tako sa svima njima.
Čak su mi ovaj poslali veliki buket cveća na kućnu adresu kad sam se porodila sa mlađom čerkicom. E, to je nešto lepo i to je zaista dokaz da ste se tamo lepo pokazali i da je to prijateljstvo koje i danas traje. Nešto što me još sad zanima vezano za brak sadašnjeg supruga, Gorana ste ovde upoznali, je li tako? Tako je, Gorana sam upoznala ovde kada sam se vratila iz Finske. Jedno vreme sam se bila totalno zatvorila, nisam htjela nigde da odlazim, s nikim da se družim i slučajno sam ga upoznala kod mene u kući. Što je bilo jako interesantno. Družili smo se u početku, bili gde sam javila da on je jedna jako dobra osoba, pošto mi je izašao više puta u susret kao drug, kao prijatelj i tu smo započeli neki život, bili novi. Ja i on skupa. U tom braku imate dve divne ćerkice koje ćemo i videti. Ovom prilikom možemo nešto o porodici. Pa moram da naglasim da sam se Goran s obzirom na današnje vreme izborili za našu ljubav. Bilo je tu mnogih nesuglasica, mnogih stvari koje su se izdešavale. Stvar je bila u tome što ja nisam mogla da rađam. Imala sam sterilitet, ali smo se izborili. U svakom slučaju izborili smo se. Dobili smo prvo jednu prelepu čerku koja se zove Nikolina i posle 10 godina smo rešili da uradimo IVF, to jest vantelesnu oplodnju, gde smo dobili još jednu čerkicu koja se zove Sara. Tako da ljubav je pobedila sve i skupa smo. I to je ono što je zaista lepo. Koliko znam, dok ste živjeli u Norveškoj ili sad u Finskoj, vi ćete mi pomoći, bili ste i član jednog od srpskih kulturno-umetničkih društava i također i sad imate i dalje saradnju sa njima, pa ste čak povezali kulturni centar iz Feketića u kojem je i vaša ćerka upravo sa kulturnim centrom iz Norveške. Možemo i o tome nešto da čujemo. U početku u mom detinjstvu ja moram da naglasim da sam isto tako i u Hrvatskoj bila u kulturnom umetničkom društvu, što mi je bilo onako nešto najlepše, zato što je bio to sami početak svega. Zatim u Norveškoj sam bila isto u kulturnom umetničkom društvu, gde sa njima dan danas imam dobre veze i čujemo se i tako. Ne znam šta bih vam rekla o tome. Gde ste se najviše tu istekli? Gde ste našli sebe u tom radu u kulturno-umetničkom društvu? U smislu, mislite, igranja? Da. Pa ne znam, volela sam sve igre. Da li je to bilo Leskovačke, da li Vranjanske. Znači, sve igre koje su bile. Znači, folklor je u pitanju. Da. A Nikolina je sad više okrenuta ka etnopevanju, jeste. Jeste, mada i ona u folklornoj grupi. Da. Tako je, da. Nikolina je sebe pronašla u pevanju pre neke 3 godine kada se čuo taj njezin talenat i tako je krenula da peva i upoznali smo Gorana Đukića gde je krenula sa pevanjem, tako da je sad u kulturnom umetničkom društvu u Car Dušan Silni i nastupa sa njima zajedno. I nadamo se da će imati lepe rezultate i lep uspeh i da će njena karijera ići nekom uzlaznom putanjom. Istočniče živonosni, Mario slavna, mi smo tobom svi ponosni, Mario slavna. Tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, sveta majko Boga Hrista, djevo prečista. Tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, sveta majko Boga Hrista, djevo prečista. Kako peva ona? Kako peva Dijana? Nina. Pa je Nina pevala sad. Nina će me držati. Ajde, Nina će te držati. Ajde, Nina, držati da pevaš. Sara.
Vas dve ste jedna bruka. Spojanko, Saro. Nemate. Uzice. Dobro. Kako se ti zoveš? Kako se vi zovete? Karla. A koliko imaš godina? Koliko imaš godina? Koliko imaš godina? Ne. Smila. Emole. Papila. Neveracija. Startu. Dragana, bilo je na vašem životnom putu, u stvari u vašem životnom putu i puno zdravstvenih problema, nažalost, prvo oko tog pokušaja da rodite decu, pa onda već kasnije se to dosta iskomplikovalo. Ako nije problem i ako nije teško, da i o tome nešto čujemo. Da, to je jedan veoma težak period koji sam ja prolazila i nažalost još uvek dan danas sve to prolazim. Da, pre začetka Nikoline bilo jako puno problema, tu su bile mnoge operacije, ali ja ispostavilo se na kraju sve u redu, dobili smo Nikolinu i zatim kreće opet nova etapa gde nismo mogli da dobijemo drugo dete, gde se saznaje da ja imam endometriozu i ostale bolesti, i opet nove operacije, nove dešavanja. Ali smo eto rešili smo da probamo sa IVF-om, gde sam dobila Saru, i kažu da je Sara, moram da naglasim da u Subotičkoj bolnici, kažu da je to beba koja je spasila mami život. Da. Tako da mnogi pričaju dan danas o tome. Izborila sam se sa tim posle dve embolije pluća koje su me zadesile u roku dva meseca, jedna za drugom. I onda opet saznanje drugih bolesti koje posjedujem. To je tumor na jetri i ostale još stvari koje su tu veoma teške, ali borimo se. Ali ja mislim da ćete se vi izboriti, s obzirom da ste zaista kroz ovu priču pokazali koliko ste jaki i koliko ste veliki borac. Sara isto jedna interesantna mala devojčica, zaista možemo reći hiperaktivna, i nije ni čudo da je spasila mami život i da je pomogla mami da se izbori. Dragana, pored toga, vi ste Romkinja. Znači, mogu li da čujem i tu, eto, interesuje nas malo, znači, kako razmišljate kao Romkinja, da li se uklapate, da li je sve u redu, kako u tom pogledu gledate, mada ja znam, s obzirom da ste se toliko ljudi, prijatelji koji su različitih nacionalnosti, da vama to nacionalno ništa zapravo ne predstavlja. Ne, nikada do sada nije bio problem to što sam Romkinja. Moram da kažem isto da sam jedna od mislim, mnogih koja sa ponosom to mogu da kažem. Upravo zbog toga što želim da predstavim i da kažem da postoje različiti ljudi u svakoj naciji. A što se tiče Roma kao Roma, znači to je moje mišljenje, da niti su se trudili da budu prihvaćeni, niti su bili prihvaćeni. Tako da ja sam neko ko sa ponosom mogu to da kažem, ne stidim se, nikad problema nisam nikakvih imala zbog toga. Isto tako učim svoju decu u tom pravcu da budu uzdignute glave, da budu pametne, da je to najbitnije, da se školuju, a nacionalnost kao nacionalnost, mislim da se čovjek gleda kroz dušu, a ne kroz naciju. Da. To ste u pravu. Inače, znam da je drugi povratak iz Norveške zapravo usledio po Nikolininoj želji, koja nije mogla da se navikne na Norvešku i koja je htjela da se vrati u Srbiju. To je ponovo neka vaša velika žrtva zarad porodice. Jeste, velika žrtva, gde sam ja dobila mnoge kritike sa strane porodice, sa strane familije, s obzirom da su meni svi u Norveškoj. U meni je samo jednu noć nešto tako se izdešavalo, da sam ja odlučila da se vratim sa detetom ovde. Tada sam bila u drugom stanju. Jedna noć je samo bila dovoljna
da presećem i da kažem da mi je ona najbitnija i da je najbitnije ovaj, da je ona nasmijena, da je ona zadovoljna, da je ona sretna, a to je bilo ovde. Zato što svaki put kada bi dolazili na godišnji odmor, Nikolina je bila dete koja je sa suzama se vraćala u Norveškoj. Znači, baš onako sa suzama i svaki put je bilo sve teže i teže da prihvati to. Znači, nije htjela da prihvati ni školu, ni hranu, ništa nije htjela da prihvati. Ja sam odlučila da je ona meni ovaj najbitnija i njezina radost. Zbog toga sam se vratila ovde. To je zapravo dupli povratak, jednom zbog roditelja i brata, drugi put zbog svoje porodice. Kako na to sad gledate? Da li smatrate da je to zaista velika žrtva, jer jeste žrtva s vaše strane? Pa jeste, u jednu ruku jeste da žrtva, ali ovaj, u drugu ruku ja sam srećna kad vidim da su oni svi srećni. Da su oni svi nasmijeni, da njima svima dobro, onda je i meni dobro. Tako da, to je moje mišljenje. I znači, ličnu sreću doživljavate kroz sreću vaših članova porodice. Dobro, možemo nešto malo i Sari da čujemo. Sara je jedno baš jako hiperaktivno dete. Moram da kažem da ona ovaj beba koja je prevremeno rođena i da su tu bile ovaj, mnoge komplikacije, da je tu rečeno ovaj, sve i svašta, znači mnoge bolesti su joj date, ali hvala dragom Bogu nema ništa toga. Ona je toliko hiperaktivno dete, ovaj koja sluša svoju sestru dok peva. Moram da naglasim da dete sa 2 godine znači zna nekih 10 pesama, etno pesama ovaj, na pamet i koja peva zajedno sa svojom sestrom koja je neumorna. Dobro, to će život pokazati i njima želimo svaku sreću. A sad još jedno pitanje vezano za vaše lečenje. Vama bi lečenje verovatno u ovim okolnostima bi mnogo više odgovaralo u Norveškoj, pa me interesuje i u tom pravcu da li imate ovde neku pomoć, da li, kakva su vaša razmišljanja i da li ćete se možda odlučiti na povratak. Ne znam o tome, ovaj, to je baš jedno veliko pitanje koje ni sama sebi još uvek ne mogu tačno da odgovorim. Jeste, moje lečenje bi ovaj, bilo najbolje da se završi u Norveškoj s obzirom na stanje, s obzirom na kompletnu situaciju ovaj, koja je trenutna ovde, ali nikako da se odlučim za to sve. Ja u stvari ne bih smela još da putujem zbog trombova, zbog skušavanja krvi, pošto još uvek lek nije pronađen za mene. Ovaj, ali ne znam, razmišljam o tome šta je pametno, šta nije, s obzirom da Nikolina ovaj, ide ovde sad već u 5. razred. Da li je pametno da prekidam njezino školovanje i ponovo da dete počne iznova? Mislim da nije to toliko pametno. Tako da odlučit ću, ovaj, mislim tamo negde do leta, pa onda ta 3 meseca da iskoristim za to. Podrška porodice je svakako tu, i supruga i dece i roditelja i brata, tako da nadam se da ćete uspešno sve to prevazići. Htela sam još i to pitanje da postavim s obzirom na toliko aktivnosti u Norveškoj i u Finskoj. Da li vam sad, znam da ne radite, da li vam sad možda malo i nedostaje ta aktivnost? Da, mnogo mi nedostaje. Nedostaje mi ovaj moj posao zato što ovde ništa ne radim. Uglavnom sam u kući, a bilo mi je lepo dok sam radila, dok sam se kretala, dok sam komunicirala sa ljudima. Ovde ne vidim se iskreno, ovaj, volela bi kada bi našla neki posao gde bi mogla da radim, ali nisam imala još nijednu ponudu. I tako. Ali ste ipak prisutni i u kulturi i u nekim humanitarnim aktivnostima i Dragana pomaže ljudima kad god je u mogućnosti i to baš onako radi širokog srca. Dragana, ja se zahvaljujem na ovom razgovoru. Bila je ovo žena velikog srca, naša Dragana, žena puna energije, žena koja je puno uložila u svoju porodicu i svoju decu, žena koja govori 5 jezika, žena koja ima i zdravstvene probleme, ali nadamo se da će ih svojom pozitivnom energijom rešiti i prevazići i svojom ljubavlju koju pruža kako svojoj porodici, tako i svima nama i svim svojim prijateljima kojih ima zaista po celom svetu.